izjave ministra u kosovskoj vladi da će jedini simbol Srbije u Prištini biti srpska ambasada. Predsednik odgovara da je to njegov ružan san i noćna mora. I što ga zaključujemo, neće biti ambasade. Nemoj da zaključuješ nego... I da mu je nejasno zbog čega je nastao problem u Leposaviću sa šatorom u kom su prikupljeni potpisi za smenu albanskog gradonačelnika. Albanskih? U tom šatoru su skupljani... Samo za Leposavić. Izvini, molim te. Prekinuo sam ti misao. Kad je reč o ukidanju dinara, Berlin poziva Prištinu da tu odluku odloži. Međunarodni sud pravde nije naredio prekid vatre, ali traže da Izrael spreči genocid u Gazi. Evropska unija očekuje od Izraela i Hamasa da poštuju odluke tog suda. Da li će tako biti? Koliko je važno to što je Turska ratifikovala zahtev Švedske za ulazak u NATO? O svim tim aktuelnim temama u analizi štampe razgovaramo sa našim uvaženim gošćama, ovoga puta dve dame, Dunjom Simonović Batić, poslanicom poslanicom SPS-a, koja je i poslanica Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, kao i sa Biljanom Šahrimanjanom-Bradović iz Centra za stratešku analizu. Dobro nam došle, dame, izvolite. Poštovanje. Poštovanje, Biljana. Poštovanje, izvolite. Izvolite. Poštovanje. Drago mi je. Izvolite. Dvojene, Dejane, ti i Dejane. Zorane, pridruži Biljana. Jutro spavljam sa imenima i prezimenima. Biljana već navikla pa zna da ne mora da bude pomoć. Ajde, daj se malo koncentrirati. Daj, ajde. Idemo, Biljana, verovatno nećete imati ništa protiv. Biljana, Dejane. Pošto je Dunja prvi put... Petre. Vatrano poštenje. Pošto je Biljana prvi put, dolazi nam iz Strasbura. Upravo ste se vratili. Dosta je vesti bilo, ajde da kažem tako, raznih iz Strasbura na raznim medijima. Međutim, vaš govor je bio dosta oštar, zapažen. Evo, toliko da budem, ajde, pristrasan, na tom zimskom zasedanju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, gde se raspravljalo, da budem precizan, o izveštaju austrijskog poslanika Štefana Šaneha o posmatranju izbora u Srbiji. Šta je za vas tu bilo sporno i posebno kad ste izjavili da su ljudska prava umrla na teritoriji Kosova i Metohije? Prvo moram da kažem da srpska delegacija naše skupštine koja predstavlja naše poslanike, to je našu zemlju u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, je otišla već pod jednim pritiskom budući da je u petak, znači uoči vikenda, u ponedeljak počinje zasedanje, promenjena agenda političkog komiteta i gde je ubačeno gostovanje predsednika takozvane Skupštine Kosova u tu agendu i njegov na neki način hearing na poziv, tada još nismo znali da li je to uradila izvestilac za izveštaj koji se radi o prijemu Kosova u Savet Evrope, da li je to uradila Dora Bukujani ili je neka druga zemlja njih pozvala. Tako da smo otišli već pod jednom presijom, a naravno za debatu o izborima u Srbiji smo već odavno znali, budući da je Parlamentarna skupština Saveta Evrope poslala svoju delegaciju, što obično i radila smo mi pod monitoringom, nismo još članica Ruske unije, i da posmatraju izbore. Oni su imali i jednu predposmatračku misiju, a onda su naravno došli da posmatraju izbore. To je bila delegacija od nekih 22 člana, a Štefan Šene je u stvari izvestila za taj izveštaj. On je kao neki šef te delegacije. Pa on je faktički bio šef delegacije ispred Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. To je znači već bilo pripremano i to je već i bilo poznato. Ono što nas tamo jako opterećuje jeste veliki pritisak da Kosovo postane član Saveta Evrope. I ti datumi se stalno preklapaju. Znači, od početka specijalne vojne operacije Rusije na Ukrajinu i od... Zvanično stav Srbije da je to agresija. Znao sam da će ovde da upadne Ostojić. Da, ja sam narodni poslanik Socijalističke partije. Nije nužno poštovati zvanično stav Srbije. Mi smo poslanici. A poslanici smo i u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Vi predstavljate svoje birače, a ne državu. Mi predstavljamo svoje birače, ali tamo... Ako vaši birači misle da to nije agresija, imate pravo da kažete da je... Ali tamo predstavljamo i državu u smislu odbrane Kosova da ne uđe u Savet Evrope i da ne bude priznat na taj način. Znači, stalno se poklapaju isti ljudi koji su apsolutni zagovornici
ulaska Kosova u Savet Evrope, a Štefan Šene je istaknuti član socijalističke grupe koja je prihvatila Sarandu Bogojevci šeficu takozvane kosovske delegacije, koja je takođe tamo u statusu posmatrača, koja je njihova najbolja drugarica s kojom se ne razdvaju i s kojom je čak i predavnom uoči početka te partijske grupe komentarisao izbor u Srbiji. Znači, oni prosto to ne kriju. To je toliko, kako da kažem, transparentno, da oni nemaju potrebe ni da prikrivaju tu svoju želju i nameru i da iskoriste ovu priču o izborima da bi napravili atmosferu kako u Srbiji ne postoje ljudska prava, ne postoji demokratije, samim tim Kosovo je rasadnik demokratije i treba kao takav da im pristupi. Dobro, a kako su oni dobri sa, kao levičari, socijalisti sa tom Bogojevci? Što nisu dobri s vama i vi ste SPS? Mi nismo članovi socijalističke internacionale. To treba da pitate Đilasa, koji je član. A on jeste. Jeste. I demokratska stranka. I letos je Kurtijeva stranka primljena u Evropski socijalisti. Tako da bi bilo lepo da njih pitate zašto nisu reagovali oni kada su oni primljeni. A važna je njegova uloga u tome da li koliko ne da je SPS. A Kurtijeva partija samoopredeljenje jeste. Takođe. Jel' tako? Zbog gledalaca. Jeste, takođe, tako da oni su u principu saradnici u evropskim socijalistima. Tako da se levičari drže zajedno, kao što su se i desničari. Iako smo mi socijalisti u Srbiji. Kad je bila Angela Merkel, kako je bila dobra s Vučićem? Nažalost, ja kažem nažalost, socijalisti Evrope su apsolutni podržavaoci nezavisnosti Kosova i ulaska Kosova u Savet Evrope. Socijalisti Evrope više vole socijaliste nego desničare, ali nema veze. To ti kažeš. Samo mi recite, zašto se po vama čitava ova rasprava u Savetu Evrope, zašto im se toliko žuri i ne čekaju izveštaj ovaj koji čeka cela Srbija, Odira, kako se zove? To nema veze s ovim. Ima, još kako ima. Ali voleo bi da čujem Odira. Milorade, pričamo o Savetu Evrope. To je jedna organizacija. Ona je imala svoj posmatrački misiju. I upravo je gospođa o tome pričala. Tako je. Dobro, vi ćete sad mene da ubedite šta ću ja da kažem. Pitat ćete Milorada, a ja sad treba da budem advokat. Ne, nemojte da budete moj advokat. Čekamo, čekamo. Mnogo je važniji ovaj drugi izveštaj koji čekamo. Tako je. Izvolite odgovorite. Pustite Ostojića. On voli stalno da upada tako gostima. Ali izvolite. Znači, drugi izveštaj za koji sam malo prepomenula da je u stvari izvestilac Zora Bakojani je naravno najvažniji, budući da postoje neki prethodni koraci koji su doveli do ove situacije. Prvo i osnovno, članstvo u Savetu Evrope, znači što se tiče parlamentarnih delegacija, u suštini igra velikih brojeva, za razliku od jednih nacija gde svaka država ima svoj glas, u komitetu ministara koji odlučuje. To je takođe tačno. Ali ovde velike države, znači Velika Britanija, Nemačka, Francuska, Italija i Rusija su, koja je izbačena, znači u martu, imaju po 18 članova delegacije. To se računa po broju stanovnika, teritoriji, tako da naši susedi imaju tu između 5 i 3, ove veće zemlje 7, tipa Grčka, Španija. Ta atmosfera u parlamentarnoj skupštini na kraju, vi možete da imate nekoliko zemalja koje vas podržavaju, njihovi poslanici, ali dovoljno ova jedna koja ima suštinski mnogo veću delegaciju nego što je to ovde primjer. Ono što je bilo važno, što se, moram sad da se vratim budući da je Dick Marty faktički pre par dana preminuo, znači izvestilac za rezoluciju o trgovini ljudskim organima u Savetu Evrope, onog momenta kada je Rusija je izbačena, Albanija je pokrenula ukidanje, to jest osporavanje rezolucije u njihovom parlamentu. Posle toga je došao Edi Rama da gostuje u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope i između toga je u stvari podneta aplikacija 12. maja 2022. za članstvo Kosova u Savetu Evrope. Onda je krenula atmosfera da se pravi i u tom trenutku je međunarodnoj javnosti u stvari on bio na neki način kum toga da smo mi Rusi, a da su oni Ukrajinci i počeo je da pravi te paralele i da faktički pokuša da formira javno mnjenje nas kao agresora, a njih kao žrtava koje treba osloboditi. Njegova poenta priče je da se oslobodi Hašim Tači. On je gostovao u Savetu Evrope. To Grenell govori. Dobro, ja sad pričam o atmosferi iz parlamentarne skupštine. Evo, sad pričao što si ti meni zamerio. Rama je tražio da se oslobodi Tači. Tako je. On je, znači, gostovao u Savetu Evrope 12. oktobra 2022.
reći. I sve je to lepo čovjek ispričao. To nije objavljeno, ja to nisam vidio. Naravno, optužio vas je za... Samo je Grenel tražio oslobađanje. To sam vidio. Znači, oni su pokrenuli prvo u svom parlamentu, u albanskom parlamentu, pa su onda došli u Savjet Evrope da nastave u tom ritmu, budući da Rusa više u Savjetu Evrope nema. Zašto? Zato što je šef ruske delegacije podnio inicijativu za pravljenje izveštaja o trgovini ljudskim organima, koji je Dick Marty kao istraživač na kraju izradio, to jest iza toga je stala parlamentarna skupština Savjeta Evrope u Strasburu. Onda je hteo da osporava u stvari Konstantina Kosačova kao šefa te delegacije pričom da su Amerikanci uveli sankcije njemu, jer je on član Jedinstvene Rusije. Znači, cijela poenta je da se diskvalifikuje taj izveštaj, jer na osnovu izveštaja znamo da su formirana veća. Pa ali na osnovu tog izveštaja formirana veća Kosova, premeštana u Hag, dignute optužnice, suđenja počela. Apsolutno, jeste, 2015. Znači, poenta njihove priče bila da samim tim što će da ospore onoga koje je doveo do izveštaja, da će sve ovo da poništi. Da će i da napravi atmosferu u stvari. On je sreća pa je preterao i bilo je veliko negodovanje u sali, budući da je Dick Marty stvarno legenda u svakom smislu, bio i dok je bio živ. I ja verujem da će naša zemlja naći način da se oduži ili nekim spomenikom ili barem ulicom, zato što je to prvi naš proboj na međunarodnoj sceni u smislu razotkrivanja zločina OVK i Šiptara na Kosovu. Imam još jedno pitanje za gospođu Biljanu. Da li je moguće da Biljanu... Pa ti preuzmi komandu. Nastavljamo. Da li je moguće da Kosovo uđe u Savet Evrope bez formiranja zajednice opština sa srpskom većinom? ZSO. Mi smo videli da u poslednjih nekoliko godina nemoguće postaje i tekako moguće. Pošto imaju većinu. Da, imaju većinu. To ne bi se nalazilo na dnevnom redu, neće se naći na dnevnom redu dok ne bude konsenzusa, dok ne bude dovoljno onoliko glasova, 2/3 tačnije, da bi Kosovo bilo posmatračko, moramo da se ograničimo, oni bi imali tu posmatračku ulogu, znači ne bi imali nikakvo pravo glasa, koliko sam ja razumela. Ono kao što Kurti se obavezao sporazumima, kao smo... I naša strana se obavezala isto sporazumima. Kao što Kurti preko tih sporazuma kojima se obavezao, tačno je vlada pre njega, da ne može, samim tim ne može da ukine, na primjer, recimo srpske pasoše na Kosovo i Metohiji. Isto tako mi smo se obavezali tim sporazumima da nećemo da sprečavamo takozvano Kosovo da bude deo međunarodnih organizacija. Znači, mi smo to potpisali. Znači, mi ne možemo da sedimo ovdje i sada da se nešto ljutimo ako to bude na dnevnom redu. Znači, došlo je na dnevni red. Ne možemo. Više briševski sporazum, ne priznajemo znači, ga. Da, to. Onda sve idemo unazad. Idemo unazad 20 godina, da, ako to uradimo. Znači, mi moramo da budemo prema sebi prvo realni. Treba da radimo na tome da izolujemo Kurtija. Treba da radimo na tome da mi budemo u boljim odnosima sa njegovim prijateljima sa Zapada nego što je on to sada. Vidimo da on preko tih svojih prijatelja na Zapadu gradi poziciju takozvanog Kosova u celom svetu. Isto tako pričamo konstantno da oni imaju neke određene predstavnike, lobiste, to se provlače, evo i po medijskim člancima. Isto tako i mi treba da imamo naše lobiste u svim međunarodnim zajednicama, u kongresu, u kokusu, također imamo jaku sada Klaudiju Teni, također koja zastupa naše interese u američkom kongresu. Znači, mi treba da upalimo naše motore, da radimo duplo više, zato što ne zaboravimo da je takozvano Kosovo, njegova saveznica je prvenstveno supersila SAD. Znači, oni imaju tu moć u rukama, a mi moramo da zadobijemo, da radimo više nego što on radi zato što se oni deklarišu da oni hoće da bude na Zapadu, hoće da budu deo NATO, hoće da budu jednog dana deo Evropske unije. Nama jeste strateški cilj da mi budemo deo Evropske unije, ali moramo da gradimo još jače odnose i bolje odnose nego što to ima Albin Kurti, nego što to imaju njegovi lobisti. Evo, mi smo sada u poslednjih godinu i po dana čuli tu vest da je predsednik Vučić rekao da smo mi kao država unajmili dve lobističke kuće iz Amerike da se zalažu za srpske nacionalne interese. Ne zaboravimo da to nije srpski nacionalni interes, samo bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji. To je prva tačka, ali tu imamo i ekonomiju. Tu imamo upravo to pozicioniranje. Znači, mi smo se uključili aktivno jer smo shvatili da ne možemo mi sami sve da radimo. Moramo da imamo podršku tako nekih jakih lobističkih kuća. Jer vi kada odete u SAD i kada se okrenete levo i desno, svude su lobističke kuće. Znači, nije to slučajno. Oni imaju tu moć u svojim rukama. Znači, oni mogu da vaše interese zastupaju na onim adresama
adresama gde je to potrebno. Znači, nama adrese za naše nacionalne interese nisu Kremlj, nisu Peking, nego Vašington, Brisel i London. Ajde ovako da razmislimo. Koliko je domet lobističkih? Evo recimo da onaj iz Severne Koreje, Kim Jong-un, angažuje najbolju lobističku kuću. Jel bi nešto mogo da uradi? On ne bi mogo da uradi zato što je on izolovan, apsolutno od celog sveta. Njegova država se nalazi pod žestokim sankcijama, to vam je isti primjer kao Iran, što ne bi mogo ništa da uradi. Isti vam je to slučaj. Zato što je on neko koji je nepredvidiv i huškaš u stvari. On želi da ratuje, želi da destabiliše, da. Ne bi mogo, da. I lobi aktivnost ima neka svoja ograničenja. Ima ograničenja zato što vi, ukoliko bi Severna Koreja tela da izađe iz te izolacije ili Iran, na primer, on bi morao da iskoristi sad ovu geopolitičku situaciju koja je u celom svetu i da se malo približi Zapadu, da otopi taj led koji je se stvarao decenijama unazad, znači to nije slučaj koji je pre nekoliko godina, nego decenijama unazad, da se približi. Ali mi smo videli da oni nemaju nameru uopšte da budu deizolovani, nego još oni jurišaju u veću izolaciju nego što su sada. Vidimo njihovim postupcima, tako da oni nemaju uopšte nikakvu ambiciju da budu deo civilizovanog sveta. Više sam njih pomenuo kao metaforu. Ali nemoguće da objasnimo. Gospođo Brate Simonović, kad već govorimo o lobiranju, da li je onda Bilčik lobista i čiji kada kaže ono što je bilo najavljeno u našoj štampi, da nema potrebe za međunarodnom istragom, da su izbori protekli u redu i tako dalje? On je rekao ono što je definitivni zaključak i što se vidi iz ovog izveštaja Šena, mislim. Tako da to su naravno pritisci i to je politizacija priče. Njima se jako žuri budući da je pitanje ko će od njih da pretekne, što kažu na sledećim izborima njihovim. Tako da je sada to borba i za njihovu glasačku mašineriju, budući da nas predstavljaju kao što diktaturu, što nemanje demokratije, oni se bore protiv desničara u Evropi koji nadiru. Njima je sada cilj... A Bilčik je desničar. Jeste, ali njima je sada cilj... Njemu je bliži SNS nego vi. A nemoj da prekidaš. Tako. Apsolutno jeste. Da, ali je poenta u celoj priči, pošto najviše zamjerke imaju socijalisti i levičari. Znači, ovde se sada na nama pokazuje kako treba da glasa to evropsko biračko telo, budući da oni imaju velikih problema. Od kada više nemaju ruskog gasa i energenata. Mi smo se u Strasburu smrzavali u hotelu. U Savetu Evropi u 6 popodne nema više grejanja. Znači, to su neke stvari koje su elementarne. Ja moram da se vratim malo pre, dozvolite i molim vas, budući sam bila tamo i da mogu da kažem tačno šta je Dora Bukojani rekla za izveštaj i šta je uslov za ZSO, ovo što ste rekli malo pre nije tačno. Znači, ono što je nužno, Dora je na političkom komitetu, predsjedniku Skupštine Kosova, rekla sledeće: nema šanse da ne formirate zajednicu srpskih opština i da očekujete pohvalu u tom izveštaju. Druga stvar, da se zemlja Visokim Dečanima odmah vrati, budući da je to politička odluka, ali je Ustavni sud, takozvanom Kosova, done odluku da ta zemlja naravno pripada Visokim Dečanima. Da se upiše. Da se vrati. Dečane koristi tu zemlju, nego ovi neće da upišu kako stan. Da se, znači, vrati formalno, pravno, u svakom smislu, da se to više ne radi. I treća stvar je zakon o eksproprijaciji. Da se ne otima zemlja Srbima. Znači, to su tri najvažnije tačke. I rekla je ovo za ZSO. Molim vas, imajte u vidu da se zajednica srpskih opština formira na Kosovu, Vučić u Beogradu, on nikad neće ni prihvatiti ni priznati ni vas, niti tu vašu, pošto on ima i ko sad neki nju propozal, novu ponudu za ZSO, vratno računaju neku skraćenu varijantu, do aprila bi trebalo sve da završe, jer u aprilu treba da se pojavi, znači, izveštaj. Prvo, pitanje je da li će stići u martu, verovatno neće za mart za politički komitet, tako da se očekuje, znači, u aprilu na političkom komitetu da bude rasprava o izveštaju, onda se ide na amandmane i onda se prelazi, znači, u Skupštinu. Sada, ona je njima zapretila da neće podržati sam taj izveštaj. Njeno mišljenje i izveštaj je konsultativnog karaktera. Na komitetu ministara oni mogu, naravno, da to usvoje i nije tačno za konsenzus. Kada se prihvatala aplikacija Kosova, tada je faktički Kosovo već imalo 2/3 glasova. Da, kad bi bio konsenzus, onda bi jedna zemlja koja nije priznala Kosovo mogla da blokira. Međutim, 2/3. 2/3, ja sam se posle dovezala da ipak 2/3. Znači, 7 zemalja je glasalo protiv, 5 je bilo uzdržano, Jermenija jedina nije glasala. Znači, ono što se dešava, najvažnije dešavaće se u aprilu, vezano za izveštaj.
Ono što je zanimljivo, što je šefica albanske delegacije koja je iz Ramene stranke, koja je bila vrlo aktivna i vrlo agresivna tamo pre meni na toj grupi, u stvari prema svima nama, se je naprasno ućutala, budući da se dešava jedna zanimljiva stvar u odnosu između Grčke i Albanije. Odnosi se na njihov grad Himaru, gde su prošle godine na izborima uhapsili predstavnika grčke manjine koji je pobedio. Evo ga vaš govor, izvinjam se, samo da podsjetimo gledalce. Koji je pobedio na izborima i bio je opozicioni kandidat i pobedio je Ramino kandidata. Pre nego što je čovjek došao da položi zakletvu, oni su njega uhapsili i sad taj Ramin kandidat je u stvari gradonačelnik. Šta je poenta priče? To je naseljeno mesto grčkom nacionalnom manjinu. I oni su, znači, njima faktički žele da otmu priobalje, jer su vlasnici tog prelepog zemljišta tamo, u stvari, Grci. Ovo što je Dora govorila i o ekspropriaciji, i o otimanju, i o srpskim svetinjama, o visokim Dečanima, ona je i sama ističe Greek Orthodox, i ona je vrlo ponosna na to, i rekla je da je to vezano za zemljište i za sve, apsolutno politička odluka i da ona kao takva, kao sa Balkana, vrlo dobro zna kako se pregovara i da je na nivou bukvalno jedne odluke da se to sve završi. Naravno, što se tiče formiranja zajednica srpskih opština, to je mnogo veći i dublji problem i ne može da se formira preko noći, tako da ja ne verujem da će ona i zbog ovog njihovog slučaja, a i zbog nas uopšte, dovoditi u pitanje taj princip kao i odnos Grka prema njihovoj nacionalnoj manjini, otimačini njihove zemlje, znači u Albaniji, i naravno sad još šira tema, ulazak Albanije u EU, procedura i svega to, naravno neću sad ne da pominjem. Hajmo ovako samo da se ograničimo, da što se tiče normalizacije odnosa, što se tiče zajednice srpskih opština, što se tiče takozvano Kosova u određenim međunarodnim organizacijama, to je jedna dvosmerna ulica. Jasno je stavljeno do znanja, zajednica srpskih opština, Srbija dobija to, takozvano Kosovo dobija članstvo međunarodnim organizacijama. Znači, jedno dobijete i morate da uradite jedan korak nazad ili dva koraka unapred. Znači, nije jednosmerna ulica. Ako mi dobijemo zajednicu srpskih opština, ako Kurti se napokon odluči da formira, znači, možemo da očekujemo da će i takozvano Kosovo takođe dobiti nešto od međunarodnih organizacija. Tako da nije nešto da ćemo mi samo dobiti zajednicu srpskih opština, a da Kurti neće dobiti ništa. Znači, možemo da očekujemo takav scenarij i takav scenarij se negde već priprema upravo sa svim ovim izjavama koji daju visoki zvaničnici koji postavljaju i na X mreže. Jasno je to iz onog ohridskog aneksa. Ajde se vratimo ovo Prištinici. Pa da jeste, vrati to oko ovog šatora. Iskreno nisam baš nešto mnogo propratila. Nisam nešto propratila šta se dešavalo sa šatorom u Leposaviću, kad se to desilo. Odražili su da se skloni, pa nije sklonjen, pa su produžili rok. Sad je jedan put neki šator koji, na kome su skupljali, ako sam dobro razumeo, potpise, da se smeni ovaj gradonačelnik. Jeste. Ne znam da ako valjda su skupili. Pa potrebno je, koliko sam, ja sam juče gostovala sa gospodinom Odalovićem, da je tu potrebno dosta glasova da se skupi, da bi se on smenio, jako malo glasova da bi on došao na vlast, ali ponovo dolazimo do toga, imali smo barikade, sad imamo šatore, da li nam je to potrebno u ovom sada trenutku, kada se sve ovo dešava? Da, bilo bi dobro ukoliko bismo mogli da smenimo. U šatoru nije bilo nas, u šatoru su se potpisivali, barikada je drugo. Da, ali može da izazove neke određene, ovo što je gospodin Ošić rekao, bezbednost. Skupljeni potpisi i onda... Zato što im je dozvoljavaju drugo, što nisu dozvolili da uđu. Pošto su skupljeni, sklonite šatoru. Ajde, malo da ne karikiramo to. Pa tako ispada. Ajde, dobro, to ispada možda samo u nekim medijima koji su pristrasni. Ali ja sam hteo da pitam ovo, da se kad hoćeš... Ako je svrha odrađena, onda treba da se skloni. Kad se već vraćamo Prištini. Ako su skupljeni ti potpisi zaista. Volio bi da čujem mišljenje vas obe. Kurti je najavio prekid platnog prometa, je li tako, sa Srbijom. Amerika, Nemačka. Berlin i Vašington su protiv. Šta tu može da uradi međunarodna zajednica? Evo samo ako mogu ja da odgovorim, pošto je gospođa Bratić imala dosta vremena pre mene. Izvolite, molim vas. Da, eto vidite, opet se vraćamo na onu priču. Čim je Kurti dao takvu izjavu da planira da uradi nešto tako, odmah su se oglasili naši zapadni partneri. Znači, oni su rekli da to neće da dozvole da se uradi. Ako to Kurti uradi, da će onda trpi neke određene konsekvence za svoje te postupke. I mi smatramo isto tako da je to možda jedna od najglupljih odluka koje bi Kurti mogao uopšte da
da ima, zato što bi to se odrazilo prvenstveno na kosovsku ekonomiju. On je toga svestan, ali isključivo iz tog razloga. Kada je on to izgovorio, kada su se oglasili naši zapadni partneri, zato je važno da mi gradimo ta strateška partnerstva na zapadu i da mi ne tražimo neke određene pravde za nas u lavirintima međunarodnih organizacija. Samo strateško partnerstvo i savezništvo može da nas dovede do našeg cilja. Izazovi do tog cilja vidimo da su i tekako ozbiljni. Ali ako vi nemate te strateške saveznika, nećete moći ništa da uradite. Vi mislite da ako mi bismo sedeli, ne bismo ništa radili, naše rukovodstvo, tačnije, protekli 10 godina, da bi se sada oglasila jedna Amerika, supersila, ili Nemačka, najjača ekonomija, pa ne bi nikada. Zato je važno šta se radi i šta se de govori na tim pravim adresama kada ste vi na sastancima. I da Kurti je u jednom trenutku bio sateran u ćošak i on iz nedelje u nedelju izmišlja neke nove sebi akcije. Ali zašto on izmišlja te akcije? Vidite, ono što se dešava, što naš narod trpi na Kosovo i Metohiji, to je mnogo važnije, na primjer, recimo, od ukidanja dinara, ali on izmišlja te neke nove svoje odluke kako bismo mi zaboravili šta on radi na Kosovo i Metohiji i kako bismo zaboravili kakav teror trpi naš narod tamo godinama unazad. Znači, to su sve neke određeni marifetluci i crvene linije Kurtije koje on neće preći, zasigurno neće ukinuti dinar. Hoće se odložiti, jer to, šta mislite ovdje? Neće, oko dinara. Hoće se pomeriti, pa, sigurno. Pa ne, sigurno, zato što on, on zna kuda to vodi. Znači, nije on uopšte naivan političar, on je tekako dugo u politici i vrlo je svestan svojih koraka. Ali da daje izjave, može da daje izjave, ali da uradi na delu, pa boga mi to malo teže već. Pa rekli su mu i ti koristiš... Gospođo Simonović, da li je, da li je i ova odluka... Ti koristiš dinar, da. Da li je, čekaj, ti koristiš... bez dogovora. Da damo gostima što više vremena. Da, dobro, to jeste. Da li je i ova odluka na neki način pokušaj etničkog čišćenja Srba? Naravno da su to sve odluke u skladu sa tim. Ja moram da se vratim opet na ovu priču i zahvaljujem što ste mi dali reč. Pa ne, slobodno vas ne razgovarajte, nema nikakvih problema. Kada je na političkom komitetu došao predsjednik Skupštine Kosova, on je došao u pratnje američkog ambasadora. Znači, te priče, ovi će da ga pritisnu Nemci, oni to i rade. On je čista lutka u njihovim rukama koja u stvari stalno ispaljuje neke nove zahteve i provocira i smišlja bukvalno, što kažu, sitne pakosti kako da onemogući normalan život Srba, a da ne kažem što je naravno cilj da se Kosovo potpuno očisti po uzoru na Hrvatsku, naravno kako se očisti Srbe u Luju. Znači, to su elementarne stvari, ja ne znam ko, ako to nekom nije jasno, mislim. Ali činjenica da su iz Vašingtona rekli nemoj da ukidaš dinar, odloži tu odluku. Pa lepo što su rekli, on je to rekao, pa onda ovi njemu kažu, pa će opet tu da ide jedan krug. U prevodu, za srpske institucije na Kosovu mogu da se finansiraju iz Srbije. To je Ahtisarijev plan predvidao. Nužno je za zajednicu srpskih opština nužan je platni promer i dinar. Preko zajednice srpskih opština koje će imati račun. Kao što je nužno da postoje srpski gradonačelnici, čemu zajednica srpskih opština bez srpskih gradonačelnika. Tako je. To su elementarne stvari. E sad, ono što je takođe važno za ove strateške partnere. Sva sreća, nama su strateški partneri i Rusija i Kina. I sada imamo i na Bliskom istoku jako zanimljivu situaciju i veliku podršku i to jeste proizvod i benefit ove spoljne politike koju vodi naše rukovodstvo. Ali ono što želim da kažem, recimo, kada je Elena Berbo gostila prošle godine u Savetu Evrope, ona je rekla, tada već u ozbiljnoj euforiji, pošto je tek prva zima krenula, duga, hladna zima u Evropi, onda je rekla kako su oni svi u ratu sa Rusijom. We are in war with Russia. To je bila jedna, ja vama ne mogu da opišem kakva frenetična i ludačka atmosfera, aplauzi, čuda. Taj njihov poslanik Gončarenko, on je bio tamo glavna maskota. Pa čekajte, ali u Moskvi kažu... Molite, ne prekine, zove. A da ne kažu u Moskvi da su oni u ratu sa NATO-om, a ne sa Ukrajinom. E, vidite, prvo je izjavila Elena Berbok. Jedina zamjerka Nemaca na tim sastancima je bila sledeća, Eleni Berbok. Nešto je rekla da su oni u ratu sa Rusijom, nego što nije pričala na nemačkom jeziku, nego na engleskom. Na engleskom. Druga stvar, tog dana, kada je ona govorila, Pistorius je postao novi ministar odbrane. I isporučeni su tenkovi Ukrajini. Smenjena je, znači, Christine Lambrecht. Kako se to baš sve poklopilo? Naravno, sve se poklopilo, sve se eto u istom danu. Ona kad se obraćala, bilo je negde oko 1:30, a ta vest je stigla oko 4:30. I ona je, u principu, obraćajući se, i najavila veće učešće Nemačke i od kada Rusije, znači, nema u Savjetu Evrope, koji su bili ozbiljni kontributori, finansijeri Savjeta Evrope, od tada je Nemačka preuzela suštinski finansiranje Savjeta Evrope i samim tim
domaćin kuće, uredno. Imaćemo, imaćemo temu i o Kosovu. Kada je, pošto iz Moskve stalno kažu da oni nisu u ratu sa Ukrajinom, nego sa NATO-om, kada su 24. februara prošle godine napali NATO, jer ako su u ratu s NATO-om, a oni su napali Ukrajinu, znači da su napali NATO. Znači da je Ukrajina u NATO. Tako da, po njima, tako da ispada. E sad, ima li pravo Ukrajina, kao što je to uradila Sirija, da pozove stranu vojsku na svoju teritoriju da je brani? Kao što je Asad pozvao... Pa šta pozvao... Zelenski radi, nego to radi sve vreme. Moment, moment. Strana kao vojska je ceo NATO. Ajde bre, kad hoću da te pregledam. NATO vojnici na teritoriji, da. Govorim NATO vojnicima, kao što su ruski vojnici... Sve je to strana vojska. Ruski vojnici su u Siriji. Dobro, dobro, sve... Da li mogu britanski, poljski vojnici na poziv Zelenskog da dođu u Ukrajinu? Vidite, Ukrajina apsolutno ne razmišlja o tome, niti ima cilj, ona se brani po povelji Ujedinjenih nacija. Ona je odlučila je da pomoć dobije na oružanju i finansijama. Ona ima dovoljno svojih vojnika. Kada bi ona pozvala neku vojsku, to njoj ne bi trebalo apsolutno, zato što bi to onda... Ali bi imala po međunarodnom imala pravu. Bi, da. Da, da pozove, ali to je druga već priča, znači to je druga, druge su to tačke, no, zato Ukrajina da pristane. Tako je, tako je, znači to je već onda direktan sukob bi bio NATO sa Rusijom. Znači to je već prelazimo onaj, ono što Rusija konstantno govori, što konstantno izaziva i aludira, to apsolutno ne postoji. Ono što naoružanje šalje NATO Ukrajini, to je legitimno. Ona ima pravo da pozove po povelji Ujedinjenih nacija, da njene, sada već saveznice, šalju to naoružanje i oni šalju. Njeno legitimno pravo da se ona brani. Ukrajina je napadnuta. Rusija je označena kao agresor Rusije i izbačena iz Saveta Evrope za ljudska prava zato što tamo čini ratne zločine u Ukrajini. Znači, to su jako tanke linije za Rusiju. Mi, iluzorno je uopšte da govorimo da mi imamo strateške saveznike kao što je Rusija. Jedinu bezbednost na Kosovo i Metohiji garantuju predsjednik Vučić i NATO. Sve dok je predsjednik Vučić naš predsjednik i sve dok je NATO se nalazi na teritoriji Kosova zajedno sa KFOR-om, naši ljudi i građani su tamo bezbedni. Mi od Rusije u ovom trenutku nemamo ništa. Takva politika je mogla da bude održiva pre ove agresije. Sada nemoguće, znači apsolutno, zato što će njima trebati lobisti upravo Rusiji da bi se oni vratili u međunarodnu zajednicu možda za 10 ili za 20 godina. Moramo da budemo realni, da građanima objasnimo realno gde se nalazi Evropska unija, gde se nalazi NATO, a gde se nalazi Ruska federacija. Rusija ne, Rusija, pa ja bih rekla da Rusija radi najbolji posao za NATO. Ona je ta koja je dovela NATO zemlje na svoju granicu više nego ikada. Vidimo da za 2 godine se nije usudila ništa da uradi upravo sa tim zemljama, da uđe u neki sukob, da bude nekako mešanje. Znači, apsolutno ništa. Oni nastavljaju da ratuju sa Ukrajinom. Oni će i za Ukrajinu da urade odličan posao sada, jer mi smo videli da će Ukrajina, kako po svemu sudeći se pozicionira, da će ona da bude 33. članica NATO kada se sve ovo završi. Šta će onda tada Rusija da radi? Ja se samo pitam. Pa on je član NATO odavno. Što se tiče ne, NATO. Govorim Orban i Ukrajina. Vidite, što se tiče NATO. Sad će da ide Orban. Nisam tebe pitao, pitao sam NATO Biljana. Je prvenstveno politički savez, pa je onda odbrambeni savez. Sve članice NATO, oni imaju istovetno što se tiče glasova. Znači imaju isti nivo glasa. Ukoliko se sve članice ne... Jednoglasne. Jednoglasne ne donesu odluku. Jeste vidjeli učerašnju anketu građana, građana Mađarske, vidite, šta kažu o tom? Pa, građani mogu da... Znate šta, građani biraju vlast. Građani biraju vlast, vlast vodi državu. Dobro. Znači građani nisu obrazovani da budu u visokoj politici. Kako nisu znači, obrazovani, pa nisu molim. Obrazovani da budu u visokoj politici, pa da vode međunarodne... Orban vodi politiku. Oni su, a ne građani. Ima dodatne ankete u kojima se oni podržavaju Orbana da ostane pri svom stavu. Da, da Orban, ostane u NATO. Da, Orban ostane u i NATO da i da pomaže Ukrajini. I da ide u Kijev. Vidjeli smo koliko u Kijev, Orban isto pomaže Ukrajini. E sad, Natanjaku, Natanjaku ponavlja Vučićevu mantru. Ova ja Vučićevu. Putinov. Putin kaže, dok ne ostvarimo sve ciljeve, nema završetka agresije. Natanjaku kaže, dok ne ostvarimo sve ciljeve, uništenje Hamasa, mi ne prekidamo, iako veliki pritisak ima i od Amerike i od Evrope
da tu svoju vojnu akciju, specijalnu vojnu operaciju, ovaj prilagodi. Dobro si rekao. Ajde. Ne, on nije to rekao. On je rekao, mi smo u ratu kad je počeo. Dobro. Tako da se on ne folira. Hoće Putin. Da vas pita da li je u Strasburu bilo reči o nekim drugim temama. Ne, pusti Strasburg. Kako i Ukrajina, Izrael i tako dalje. Ne, nećemo da pitamo samo o Strasburu. Ajde, pa nećemo. Nego pitamo za ovo što se dešava na Bliskom istoku. Sve te teme koje su problematične i gde su ti požari, da, vrlo se dešavaju i glavna su tema u Strasburu, zato što to i postoji zbog toga. Moram da interveniš malo prije da kažem, znate, sve ove priče o NATO-u će pasti u vodu onog trenutka kada Rusija pobedi NATO i onda će da se pravi jedna nova podela i nova priča. Zaboravili ste BRICS, zaboravili ste zemlje nesvrstanih. Za vas je ta jedna atlantistička priča evropocentrična koja je u principu u ozbiljnom odumiranju. Ja to razumem, to je vaš stav. Ali to nije cela istina što se kaže. Što se tiče Izraela i Palestine, da, usvojena je rezolucija, radio je izvestilac je bio Piero Fassino, inače predsjednik bivši spoljnopolitičkog odbora Italije, tako da atmosfera je sada veoma uzavrela tamo. Imali smo na političkom komitetu hiringe izraelskih ambasadora i palestinskih i u Parizu kad je bio i sada u ovom januarskom zasedanju. U parlamentarnoj skupštini samoj su bile oštre reakcije. Ja moram da kažem da je većina ipak na strani Izraela, da ta atmosfera prevladala, budući da kad se desio 7. oktobar i taj stravičan zločin i pokolj, masakr, da je u stvari to se tretira kao pravedan odgovor na napad. Šta će u međuvremenu da se desi i koliko se tu sada drugih zemalja podstaklo da reaguju, pogotovo muslimanskog sveta, a mi znamo da Evropa ima dosta ljudi sa tih prostora i dosta takve orijentacije, znači religiozne, to otvara sada jednu stvarno novu Pandorinu kutiju i ono što su nekada Jevreji bili u smislu nacističke Nemačke obeleženi, sada se polako prebacuje fokus da počinju u stvari muslimani da dobijaju taj neki status i ono u politici što je Karl Schmidt govorio, znači ko je neprijatelj i koga imenovati kao onog drugog, koga treba da mrziš da bi ga satru. I da se na tome koncipira fokus naroda, jedinstva i borba kao takva. Tako da ja mislim da je ovo tek otvaranje jedne velike Pandorine kutije koja će svašta otvoriti. Ali imamo novu činjenicu. Ovo što je Međunarodni sud pravde odlučio juče prekjuče. U vezi sa Izraelom. Nema privremene mere da se prestane, ali da Izrael pazi da ne počini genocid. I sad, kako to izgleda? Na čiju stranu je stao taj sud? I hoće li Amerikanci to dozvoliti? Teška je situacija i pozicija Izraela nakon 7. oktobra. Što se tiče Evropska unija rekla mora da se poštuje odluka. Nemoj da ja i ti pusti, trošiš vreme. Što se tiče Netanjahua, videli smo da je on zaista naišao na onako, kako da kažem, oštre reakcije od Evropske unije i od Amerike. Mi smo tu videli da ipak, iako ste saveznica Amerike, takođe morate da imate meru prema onome prema kome vodite antiterorističku operaciju. Znači, tu se pokazala Amerika poštena. Iako je Izrael njena saveznica, ona zna da na toj teritoriji živi veliki broj civila koji nema veze uopšte sa teroristima. Ali je sa druge strane, treba da razumemo i Izrael, zato što Izrael kada se nalazi na teritoriji Gaze, on ne zna ko je terorista, ko nije. Terorista može biti žena, terorista može biti maloletno lice, terorista može biti muškarac. I šta će sad biti? Ali sad će biti da mislim da Netanjahu neće da smanji nivo te vatre, nivo akcije. A ovo će biti smenjen. Smenjen sada neće. On može da bude smenjen kada se sve ovo završi. Zato što u ovakvim trenucima se ne menja vlast. Ni u jednoj državi, pa čak ni Netanjahu. Ali je Netanjahu, videli smo, izvor svih problema Izraela i šta može da se desi kada političar ne razume u kom trenutku treba da ode u političku penziju, gde se povuče i da vlast prepusti nekim drugim generacijama. To se odnosi naravno i na mnoge druge. Odlično ste rekli. Ništa, da mi pokušavamo, jeste vi hteli nešto da kažete u zaključku, pošto imamo još minu do kraja. Samo oko presude Međunarodnog suda pravde i reakcije iz sveta da mora da se poštuje odluka.
Pa ništa, prisustvovat ćemo novom licemerju, jadan narod će da gine, mislim, na kraju će se završiti opet nekom političkom odlukom, ali kažem, sada su mnogo više faktora u igri. Taj deo sveta je sada postalo stvarno žarište za sve okolo. Mnoge zemlje su se uključile, mnoge zemlje imaju reakciju. Da li će biti genocid i sada to da se prekine, da ne bi bio genocid. Mislim, to je prosto u toku samog dešavanja. Da, ali to je nemoguće rešiti na taj način. To samo govori o tome da će ovo trajati i da će biti, kao i obično, uvek političko. Hvala vam, poštovani gledalci, bile su ovo dve uvažene dame, gospođa Dunja Simonović-Bratić i gospođa Biljana Šahrimanjan-Obradović.